Bebi, gde smo pošli u toj haljini? Da. Pošli smo večeras na parti Metropo, idemo na promociju jednog... Ajde, Bato, reci mi, molim te. Magazin Mogul. Izlazi kvartalno, vrlo je luksuzan, ima 195 strana, tačnije, na kvalitetnom papiru, ima dosta umetnosti, ima dosta modnih editorijala, ali je i lifestyle u pitanju. Evo, Bebi, slažete se uz ovu odevnu kombinaciju. U trendu. Vrlo si praktična. Malo nam prelistaj. Mislim da ćeš ovaj večeras zaista zasijati. Hvala. Zato sad kad smo već kod tebe ovde u stambeno-poslovnom prostoru, kaži mi, molim te, šta su sad must have za ovu sezonu? Evo je jedna od haljina Baby koje Baby zaista voli. Baby, hoćeš da je probaš za nas? Da, ovo je više umetnička forma, od drveta, bambusa, pravljena kockice, to je isto vrađeno za jednu izložbu. To nisu samo tvoji radovi ovde, videla sam i Karla Lagerfelda. Da, ima, tako je. Znate, ja izdajem časopis i u njemu su samo moji radovi. Je li to bila ta priča? Ne, ovde za početak je prosto malo vizualno da se postavi neki standard, kako bih rekao standard, ide jedna određena priča, ali sad u sledećem broju dosta domaćih dizajnera, dosta stranih, ali probranih, odabranih kao upravo ličnosti, kao što je i Baby. Ja da ti krv, sreću, suze i znoj. Ja da ti krv, sreću, suze i znoj. Ovo je jedan deo iz muške kolekcije. Evo, ja ću se okrenuti da možda bolje malo dođe do izražaja. Oh my god. Interesantan i sa ovim svilenim resama. Čekaj, okreni se još jednom. Oh my god. Da, oh my god. Da. Oh my god. O, moja kuco. Što bi rekao moj omiljeni pisac. Znači i za nju i za njega. Samo okrenuto na opačke. Za Draganu Šarić, Baby Doll, te nekad zove neko Dragana? Ne, zove me niko, osjećam se nego kao vrlo službeno. Imam za tebe nešto od Topi Neta, to je Topi sprej. Dakle, ovo što je sa tvojim likom, to je sprej kojim možeš da čistiš svoje naočare i mobilni telefon. Vrlo ste ljubazni, pa to uvek treba. Važno je samo da držiš na udaljenosti od 30 cm od telefona, tako da bi zaista one najsitnije kapljice došle u kontakt sa njim i oprale ga. Čisti od bakterije, gljivica, virusa, mobilne telefone i naočare. Pa to, znala sam da ćeš se oduševiš. Unutra postoji uputstvo za upotrebu za Topi sprej. A dakle, pored ovog pakovanja koje je kao za vizit karte, postoji i standardno pakovanje Topi spreja, recimo ovo malo koje je za mobilni telefon, koji ide uz mikrofiber krpicu, takođe specijalno dizajniranu koja može da podnese puno pranja na visokim temperaturama. I postoji i ovo specijalno porodično izdanje za naočare koje je pogodno za letnju sezonu, sa obzirom na to da se mažemo kremama za sunčanje na moru i da svaki čas treba čišćenje naočara. Puno hvala! Zaista vrlo neočekivani i vrlo praktični i vrlo interesantni pokloni. Nemoj da ispadne da sam ja neku neistinu izrekla. Vidim da si nešto u tom fazonu. Bebi, gde smo pošli u toj haljini? Vi ne možete da pipnete, dragi gledalci, ili ja mogu. Pitam ti i slikaš. Vrlo je luksuzan. U trendu život. Danas u našoj rubrici Recept za uspeh govori dr. Slavka Drašković, profesorka Cambridgeove English School of Business, koja je objavila više knjiga o uspehu. Među njima Ključ uspeha, put ka ličnom napredovanju i bogatstvu, zatim Mit, kultura i uspeh u poslu, slučaj američke i srpske kulture, ali je i njena doktorska disertacija na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Beogradu imala temu Narativi o uspehu poslovnih lidera srpske dijaspore u Americi. Morate jako mnogo da radite, da budete veoma uporni i uspeh ne dolazi preko noći. I upornost i istrajnost i to kad je najteže morate da ostanete na to svom putu, da imate viziju
i ne može ništa drugo da vam se desi osim da uspete. Ostati uspešan je najteže i znam mnoge egzekutive koji su stigli do vrha i mnogi ljudi uspeju da dođu na neku poziciju, ali prosječan vek recimo na zapadu uspešnog čoveka je 6 meseci i ne može da opstane više. Zato je to najteže i opstaje se na isti način kao što se i dolazi do toga da budete uspešni, znači morate i dalje da radite i budete uporni. Inače, dr. Slavka Drašković je direktorka Kancelarije za dijasporu i saradnju sa Srbima u regionu. Da li je možda diploma merilo uspeha? Pa diploma je jako važna, važno je obrazovanje. Ja bih još htjela oko obrazovanja da dodam da je danas jako važno nikada ne prestati da učite i da stalno morate da se obrazujete. Nije to samo dobijem diplomu i ja sam završio, nego današnji svet je u stvari svet znanja i to je u stvari osnovna roba. Više nemate proizvodnju ili potrošnju kao paradigme, nego znanje i razmenu znanja. Baby doll se presvukla. Ah da, ovo je sada jedna vrlo fina koža, kako se to kaže, kao rukavica, jeli? Vi ne možete da pipnete, dragi gledalci, ili ja mogu. Ali mogu i ja. Evo, izvolite. Pa tu sad baš i nema neka oprema, ali ima dovoljno. Mislim da, evo, kako kažu ove ženske ovako, nekako opušteno, a zategnuto, to je cool, kako da kažem. Ali Bato, jedva smo te prvo uhvatili, vidi se si srpski Tom Ford, kako sam te ja krstila pre jedno 10 godina. Molim te da opravdaš poverenje. Nemoj da ispadne da sam ja neku neistinu izrekla. Ne, Sneki je moja kuma, da, srpski Tom Ford, da. Čekaj, ali ovo je više kao srpski Gautier, moram da kažem. Imam jednu od Jean-Paul Gaultier ovako u ovom fazonu s rajsašusima. Dva načina na koji sam ja to... Tako je, može da se... Da, pa često imam te neke momente gde može se transformiše u nešto. Jedna kao kolačić, haljenica, poješću sve kolačiće. Sam dosta toga nosila. Marina Perez. Ima opet nekih futurističkih momenta. Ima konstruisan taj lagani dekolte, svirni, tako da vrlo lepo izgleda. Tako da jako lepo izgleda. Čekaj, Bato, izvini, ja sam sad još nešto u trendu ovde našla, te bluzice se sad jako nose. Jeste, pa svila, da, to sam još i prošle. Ladylike. Jeste, upravo to. I te neke puderaste lagane varijante, polu safari, polu elegantno, to je nešto što uvijek potrebno, ja mislim, svakoj ženskoj osobi jeli u ormaru. Može potpasano, može otpasano. Da, upravo to. Imam dosta svile koje... Htjela sam da te pitam, ti i slikaš, što je manje poznat podatak, ovo su tvoje, neke od slika su tvoje, na ovom zidu iza nas. Jeste, upravo na ovom zidu su moje, Cile Marinković i Milan Blanoša, moj omiljeni slikar. Da, to su slike... Ove 3 glave su tvoje. Ove 3 glave su moje i ova Lady dole, koja se ne vidi baš dovoljno dobro, ali kažemo, da, i ovo je iz perioda, boga mi, bombardovanja, kada je bila bombardovanja. Vidi, ovo je 3D, ovaj nos. Da, pa jeste, da, to su te neke malo reljefne varijante, da, koje ja volim inače u slikanju. 2D. 2D, nije 3, ali je 2. I slikarstvo je moja prva ljubav, to moram da kažem, slikarstvo je moja prva ljubav i ja sam ovog leta konačno krenuo, moram da kažem, sa slikanjem. Na Kosmu imam dobrih uslova za to, obzirom da imam velike atelje, tako da sam to nekako lepo raspodelio. Imam gotovi zatim pripremljenih prepariranih platana koji su čekali svoje vreme i konačno su dočekali. Ja sam konačno uzao kičicu u ruke i krenuo sam da slikam. Bato, svaka ti čast, stvarno si multidisciplinaran. Dakle, kreiraš i garderobu i modne detalje, kaiševe, tašne, nakit si kreirao, izdaješ časopis, nije prvi put, uređivao si pre toga isto jedan lifestyle magazin, još i slikarstvo. Još i slikarstvo. Pa slikarstvo to je nekako abeceda, kako bih rekao, početna neka tačka gde ono što sam ja zaista uvek želeo i voleo. Da, što sam želeo, to sam i imao. Danas sam inspirisana domaćom kinematografijom i domaćom muzikom, malo pre su bili kolačići. Pa da, vidim da si nešto u tom fazonu, ali dobro, puštam te. Da, i malo pre, nisi pratio celu emisiju, već je bilo tih inspiracija sa Baby Doll. Da, nisam pratio, ću gledati.
Nedavno rađeno istraživanje pokazalo je da žene daleko više uživaju u šopingu nego u seksu. Prosečna žena na šoping pomisli čak 6 puta nedeljno, a polovina ispitanica tvrdi da vreme provedeno u kupovini donosi veći užitak od seksi igara. Takođe, čak 37% priznalo je da odlazak u kupovinu sa partnerom predstavlja veliki stres, jer se u većini slučajeva zajednički šoping pretvori u burnu svađu. Upravo zbog toga, više od polovine žena radije odlazi u šoping sa prijateljicama. Prema rezultatima studije, u većini slučajeva strast za modom ugrožava kućne budžete. Četvrtina dama priznala je da 10% odeće koju kupe nikada ne izađe iz ormana i da osjeća krivicu zbog nepotrebnog nagomilavanja garderobe. Ja ću ovo da uzmem za tvoju promociju večeras, zato što imam jedna Yves Saint Laurent, imam jedna Yves Saint Laurent sandale. Pa evo, vi se dogovorite. Pato, spremaj se, ja moram Baby Doll nešto da poklonim, pa se vidimo na promociji. Vidimo se na promociji, ostavljam da se dogovorite, da vidite ko šta kako. Vidimo se malo kasnije u trendu život. U trendu život. Dobro uvek sve, dobro pobeđuje. Nek se boje samo ljudi zli. Ovo je stvarno bio život u trendu. Pa ovo je... Sa Baby Doll.